Su i jednaki. I da bi dica dala zato što sto ljudi. Želimo da i osobe sa teškoćama saznaju svoja prava. Ljudska prava nam daje poštovanje. Ljudsko pravo nam daje dostojanstvo. Svako ima pravo na život. Svako ima pravo na slobodu. Svako ima pravo na hranu, odeću i stan. Svako ima pravo da živi u zajednici. Svako ima pravo na radu. Deca i odrasli koji lošije vide, čuju, hodaju, često se osjećaju isključeni. Patimo to da promenimo. Činimo nešto svi zajedno. Da nam svima bude bolje. Poštujmo ljudska prava zato što smo ljudi.